da vidimo. Dve štrumfne kašike polena bele rade i trunka sušene paprati. Velike štrumfe, velike štrumfe! Šta je bilo, Kefalo? Ja, vidiš, pitao sam se da li se Njuškalo vratio sa tartufima. Ne, Kefalo, još ga nema. Kada se vrati, siguran sam da ćeš ti prvi to saštrumfati. Zdravo, Gricko. Šta je bilo? Zar nisi gladan? Te torte izgledaju baš štrumfno. Kako da jedem tortu od štrumberika kad stalno mislim na torte od tartufa, pite od tartufa, kolač od tartufa? Potpuno te razumem. Tartufi su baš štrumfni. Koji ti je štrumf? Tartufi su najštrumfnija stvar na celom svetu. Mrzim tartufe. Volim tartufe. Škrabalova pesma. Tartufi su štrumfna stvar. Kad ih jedeš, ti si kralj. Možeš da ih zobaš i u sladoled probaš. Kako volim tartufe, da li ih voliš ti? Tartufi su štrumfna stvar. Kad ih jedeš, sav si razdragan. Dobri su sa bobicama i u raznim čorbicama. Kako volim tartufe, a zašto ih ne voliš ti? Tartufi su štrumfna stvar, kad ih jedeš ti si kralj, a možeš da ih zobaš i u sladoled probaš. Kako volim tartufe, a ti? Tartufi su štrumfna stvar, kad ih jedeš sam si razdragan, dobri su sa bobicama i o raznim čorbicama. Voli mi, zašto ih ne voliš ti? Dalje mrzim tartufe. A mrzim i nasilje. O ne, nova bora. Veliki štrumfe, veliki štrumfe. Veliki štrumfe, veliki štrumfe, veliki štrumfe. Hoće li se Njuškalo brzo vratiti sa tartufima? Da, Licko, siguran sam da hoće. Hvala štrumfu. Moram da napravim masku od tartufa za zatezanje kože. Maska od tartufa? Napokon! Uskoro sam kod kuće! Vreća mu je bošna! O ne, prazna je! Znači nisi nam dala tartufe? Uspela sam da sačuvam... jedan. Čekaj malo, stanite! Šta se ovde štrumfuje? Veliki štrumfe, Njuškala je štrumfnuo samo jedan tartuf! Onda treba da ga podelite. Baš sam to htio da predložim, veliki štrumfe. Uostalom, ja uvek kažem, ko daje, taj dobija. Uštrumfni, Kefalo. Jedino što nam preostaje jeste da štrumfnemo tartuf na jednake delove za svakog štrumfa. Jedan za tebe, jedan za tebe, jedan za tebe, jedan za tebe i jedan za tebe. Shvatam da treba deliti, ali ovo je štrumf smisleno. Ko daje, taj štrumfuje, Gruberu. Sledeći.
Hvala, veliki štrumpe. Ha? Nije fair, veliki štrumpe. Gruberov parčić je štrumpniji od mog. Moj parčić je tako majušan da ne mogu ni da ga štrumpnem. Nije fair. A moj još manji. Da. Tišina, moj mali štrumpovi. Pošto svi računate da će Njuškalo doneti tartufe, morate biti zadovoljni onim što uspe da štrumpne. Kako? Ali jedino Njuškalo može da ih naštrumpne, veliki štrumfe. Zato se svi oslanjamo na njega. Možda treba da zamolite Njuškala da vas nauči kako da ih sami nanjušite. Sjajna ideja, veliki štrumfe. Stvarno ćeš nas naučiti, hvala ti, Njuškalo. Dobro, ali nisam, hoću reći... Tu smo, tartufi! Sam ga. A vidite ovaj. Oh, hvala, Njuškala, stvarno ih ima mnogo. Njuškala? Šta ti se dogodilo? O, Bože, ne izgleda mi štrumfno. Da, staćemo. Šta je to? A, to su verovatno svinje. Veliki štrumf kaže da ih ljudi koriste za nalaženje tartufa. Ljudi? Pa naravno. Svinje vole tartufe i onda ih odštrumpaju, a ljudi štrumpnu od svinja i onda... Ej, čekajte mene! Ne, kradnici tartufa za njima. Mislim da smo ovde bezbedni. O, siroti Njuškalo, štrumpno se baš gadno. A, štrumfeta? Bolje da ga štrumfnemo kod velikog štrumfa da ga izleči. A kuda ćemo do kuće? Oni kuće! Da vidimo. Doštrumfovali smo odande, ali onda smo čuli svinje i morali smo da štrumfnemo ovde. Da, ali sigurno ne možemo da se vratimo tim putem. Ljudi mogu da nas štrumfnu. Njuškalo, probudi se, molim te. Moraš da nam štrumfneš put do kuće. Zdravo! O, Njuškalo, hvala štrumfu, opet si štrumfnu. Ej, gde sam to ja? Nadali smo se da ćeš ti nama reći gde smo, Njuškalo. Njuškalo, ko je taj? I ko ste vi? Ko smo mi? Tako mi štrumfa, izgubio je pamćenje. O, sad nikada nećemo stići kući. Ma, pusti njega, potpuno je poštrumfavio. Ja ću štrumfovati do kuće. Za mnom! Veliki štrumf stalno govori, Kefalo, ti si najpametniji štrumf i ako zatreba ti preuzmi vojstvo zato što... Ej, čekajte mene! E, čekajte me! O, ne! Šta je bilo, štrumfeta? Njuškalo je nestao! Nestao! Da, potpuno je izgubio štrumf. Proverite tamo. Ajde. Ne, pokažimo kradljivcima da ne smeju da nam kradu tartufe. Vodite ih kralju. Ne. Ovo je užasno. Ne sećam se sopstvenog imena. Kako je rekla da se zovem? Njamkalo, njištalo, njakulo... Zarobljenici za kralja. A šta vi tražite ovde? Oni su kradljivci, kralju naš. Kradljivci. Kradete moje tartufe. Bićete kažnjeni. Ali nismo znali da su vaši, vaše visočanstvo.
Nema opravdanja! Svi tartufi pripadaju meni! Ali to je štrumpf smisleno. Ne možete pojesti sve tartufe na svetu, zar ne? Da! Nja! Jesti tartufe? Nja! Mi nikad ne jedemo tartufe. Ukus je veoma loš. Vodite ih na ostrvo ukretog jezera. Nja! Što si to uradio? Stvar voli tartufe. Sad je zadovoljna. Stvar, kakva stvar? Stvar koja nema ime. Ostavit ćete nas ovde? Baš su požurili da odštrumpuju odavde. Da, pitam se zašto. Vide ono smešno plavo društvance, štrokave ili štrikove. Da, tako je, štrikovi. A gde li sam ono stao? Dve štrumpfne kašike polena bele rade i trunka sučene paprati. Velike štrumpfe, velike štrumpfe! O, ne opet! Je bilo, Gruberu? Izvini, velike štrumfe, ali pitao sam se... Kada će se Njuškalo vratiti s tartufima, jel tako? Da! Kako si znao? Slučajno sam štrumfno. Mada imaš prava što brineš. Trebalo je da se štrumfnu odavno. Štrumfnuću ostalima! Štrumpf me odneo. Bili su ovde, ali ne sami. Čiji su ovo tragovi, velike štrumfe? Bojim se da pripadaju tartufnim trolovima. Nisam znao da će Njuškalo štrumpnuti na jug, inače bi ga upozorio. Jesu oni mnogo neštrumpni, velike štrumfe? Bojim se da jesu, Gurko. Sakupite nešto tartufa. Treba će nam za tartufne trolove. Brzo! Zdravo, štrikovi! Ili... Šmusavi, ne, šutavi, šmokavi, kako, štrokavi, pa ne. Njuškalo, ti si jedan od nas, sećaš se? Bojim se da je Njuškalo gadno udario glavu. Mislim da ima amneziju. Amneziju! Ti si gladna, a tek ja. Dobro, imam ja nešto za štrumpfanje. Stvar! Pazite, ponovo štrumpava! Bezimena stvar! Ima li neko još tartufa? Naravno da ne! Mislim, ja nemam! A, dobro, možda jedan, dva! E, upavaj! Puštaj me! Kefalo, štrumpno si tolike tartufe, nisi ih podelio sa nama! Pa ovo ja, štrumpovao sam i za štrumpni dan. Na svu sreću, zar ne? Mislim da je ovo ulaz u pećinu tartufnih trolova. A kako da uđemo, velike štrumfe? Znam kako da štrumpnem, velike štrumfe! Yeah.
poštrumfnite one silne tartufe. Ja šta? Znam šta su tartufi, jel tako? Šššš, pratit ćemo ih. Možda će nas odvesti do mojih malih štrumfova. A šta je? Ostavite tartufe ovde. Ako nije dosta, nek pojede štrumfove sa ostrva. Nja, nja. Tako mi štrumfa, pogledajte. Brzo, mora da su na onom ostrvu. Moramo ih štrumfnuti pre nego što se ona stvar vrati. Mislim da znam kako. Na dobroj smo udaljenosti, Gurko. Štrumfni jedan tartuf. Gurko! Dobro, vrlo dobro. Još jedan, Gurko. Samo ih štrumfuj. Da velikom štrumfu neće nestati tartufa. Pa nisi jedini. Kao da sam omirisao još onih tulumbi ili te treba. Brzo, stvar se može vratiti svakog časa. Spaseni smo brzo. Ura za kuckala i grumera. Ovo je poslednji veliki štrumfe. Nadajmo se da je stvar sita, Gurko. Sad idemo natrag do mola. Hajdemo, Njuškalo. Njuškalo? Njuškalo! A gde li je odštrumpfovao? Ovi tetrebi su stvarno dobri. Pitam se što nisu popularni. Uspeli ste, hvala štrumfu. O, veliki štrumfe, tako je štrumfno videti te. Hajdemo dalje. Hajde. Idemo. Ne još, moji mali štrumfovi. Prvo moramo da nađemo Njuškala. Njuškalo, Njuškalo. Njuškalo, gde si? Tiho, trolovi nas mogu čuti. Zatvorenice su pobegli. Velike štrumfe, tartufni trolovi dolaze. Ali gde je Njuškalo? Zdravo. Će neko malo te treba? Brzo, svi na brod. To nam je jedina šansa. Veslaj, veslaj! Oda se! Za njima! Veslaj, veslaj! Napred, napred! Veslaj, veslaj! Napred, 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 napred! Veliki štrumfe, daj si me na stvar! Veslaj, veslaj! Šta? Njuškalo, brzo, štrumfnio i tartufe. Ovo je, mislim, tetrebe. Da, tetrebe, da, da. Dopašljaju se tetrebi. Izvolite, gospođo stvari. Samo klopajte, mislim. Hej, ona voli tetrebe. Da, ali vole ih i tartufni trolovi. Štrumfujte, veslaj, veslaj, veslaj. Napred, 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 napred. Stvar dolazi, dajte tartufe. Nema tartufa, kralju. Nema, kradljivci, opet nam ukraše tartufe. Upama! Upapak! Upapak! Plivaj! Plivaj! Veslaj! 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 Mora da im je Njuškalo maznuo tartufe sa broda, pa nisu mogli da nahrane stvar! Njuškalo! Znači, odakle su? Njuškalo, poštrumpfovat ćemo ti pamćenje čim stignemo kući, ali prvo štrumpujmo odavde! Ne bih rekao, Ričko! Štrumfa mi, kakva vožnja!
čekao da vidimo gde sam ono stao. Dve štrumpfne kašike polena bele rade i trunka sušene paprati. Velike štrumpe, velike štrumpe! E, zdravo, Juškalo. Je li ti se vratilo pamćenje? Kakvo pamćenje? A, ne brini. Veliki štrumpf pravi napitak i... Trapo! Štrumpfni tu dasku odavde! Važi, Gruberu. Izvini, Njuškalo, moram da idem. Njuškalo, pa to sam ja! To sam ja! Hej, ja sam Njuškalo! Znači, tvoj plan, Kuckalo? Zdravo, prijatelji moji, idemo li? Gde, Njuškalo? Da štrumfamo tartufe! Svi ih volimo, zar ne? Tartufi su tako štrumfni, tako divni! Zdravi su za naša plava telašca! Tako su... Pitam se što imaju protiv tartufa.